Start recording, ok, čujemo se. Dakle, gde smo stali? 5.19 beše da je bio, čekajte, ja to imam otvoreno. Ne, ovo mi je prezentacija, a šta je 5.19? Evo ga, 5.19, ali ovo hoće. Dakle, šta smo radili prošli put? Prošli put smo se igrali sa veličinom slova, pa ste videli kako se relativno u odnosu na base veličinu, koja je 10, 11 ili 12 pointa, menja veličina, pa onda kažete huge, to vam je najveće, dakle, ako je prvo slovo, ako je H capital, onda huge in lowercase, pa onda tako dalje, sve do tajnija. Dakle, to je način kako se ovde, to je malo različito u odnosu na programe na koje ste navikli, gde vi eksplicitno kažete veličinu fonta i to je to, ovde se relativno to kaže i opisno se kaže, kažete reč koja vam specificira veličinu slova. Međutim, ovo sada tema mislim da je nešto drugo, a to nešto drugo jeste margina i prazna strana. Dakle, u čemu je stvar ovde? Ajde da proanaliziramo ovaj primer pa da prođemo kroz taj primer. Kaže ovako, margine na 2 cm na A4 da uklonimo broj strane. Ok, nekoliko tema ovde. Dakle, hoću da bude A4 paper. Evo ga ovde, A4 paper sam naveo. 12 pointa da mi bude base veličina i hoću da bude article. Dakle, standardni deo preambule kaže use package UTF-8 input encoding, T1 i T2a, dakle imam i ćirilicu i latinicu dostupnu za font encoding i ide novi moment. Novi moment je use package i birate package koji se zove geometrija. Geometry nema nikakve veze naravno sa geometrijom, nego sa geometrijom stranice. Dakle, ono će vam specificirati kako izgleda ta vaša stranica, kolike su margine. Možete da specificirate levu, desnu, gornju, donju, kako vi hoćete. I još ima niz stvari. Dakle, možete da odete, da pogledate za package geometry celokupnu dokumentaciju koja je oveća, ako vam treba nešto. E sad, šta još imamo? Begin document kaže page style empty, to je da strana nema broj strane, dakle da se numeracija strane skloni i da nema eventualno nekih flying title ili tako nešto, dakle nema nikakvih ukrasa na toj stranici uključujući i broj strane. Možete to da ukinete i na određenoj stranici gde kažete this page style empty, dakle na toj stranici gde se nalazi ovaj parče teksta, dakle ova komanda this page style empty, gde to dopada, kojoj stranici, ta stranica neće biti ukrašena brojem strane ili tako nečem. Onda šta još imamo? Huge, dobro, to je veličina slova koju specificiram. E onda ide no indent. Ja mislim da sam to pričao ili nisam pričao. No indent. Šta vam je indent? To vam je od indentation. A indentation vam je ono uvlačenje paragrafa. To ću možda da vam pokažem posle. I onda posle toga ide, ali ovo hoće, normal size i tiny. Dobro. Dakle, šta ovde je poenta? Ovde je poenta da vidite kako radi geometrija i da vidite eventualno no indent. Ja ću malo da izeditujem taj primjer, kako nam ne bi bilo previše dosadno, naravno potpuno vam je jasno da nije u pitanju nam, nego da je u pitanju mi, dakle kako meni ne bi bilo previše dosadno. Evo nas u TechMakeru i šta kaže ovako, dobro, sve ovo stoji, kaže no indent, čekajte polako, ajde da mi uradimo još nešto. Šta znači no indent? Ctrl C nem ja ovde gore, popnem se gore i skopiram to. I neka bude isto u huge-u, ko me odavi sa porukama. Dakle, dobro, samo sekund, nije ništa važno. Ovo no indent sklanjamo. Dakle, huge ostaje, no indent sklonimo. I to ću da prevedem za početak. Dakle, evo ovde ja to F16-nem. Evo sad to se napravi. Evo dobro. Underfull je nešto. Dobro, to što je underfull nije popunjeno, to me ne zanima. I da vidimo kako izgleda stranica. Dakle, ono što ne vidite, to je ne vidite. Dobro. Ne vidite margine da su setovane sada drugačije. Dakle, kod nas vam je uvek tehnika da popunite stranu papira, pošto je papir jeli skup, da je popunite najviše što može. I onda se uvek te margine smanjuju, a uvek studenti povećavaju margine kad treba da povećaju težinu svog diplomskog rada ili tako nešto. Dakle, da li možete da pomerate margine? Možete. To je to. That's my point. Šta je bilo dalje? Indentation. Evo ga, imate automatski indentation, on vam je ovakav, kad kažete no indent, onda tog indenta nema. Dakle, ja sad ovde Ctrl Z-nem, dakle Ctrl Z, F6, F7, evo vidite ukinuti indentation. Drugo, margine se ovde ne vide lepo, to je ono što mi nije palo na pamet kod prvog primera. I sad ću da kažem ovako, dakle sad je ono vreme kada se menjaju gume na kolima na zimske, letnje, letnje, zimske. I sad prvo ću da nešto stavim sa no indentom, no indent. Mogu da pređem na sledeći red, ali ne smem da stavim još jedan prazan, jer ako bih stavio još jedan prazan, to bi bio novi paragraf, prema tome indent bi mi se opet vratio.
Dakle, no indent, šta je ovde? Ovde je, dakle, kakve to veze ima sa zamenom guma? Pa znate, ono, kad označite gume, napred levo, napred desno, nazad levo, nazad desno, zadnja desna, zadnja leva. Dakle, no indent, ovde će da bude gore levo, pa ćemo onda da uradimo jedan h-fill, h-fill, dakle, horizontalno popunimo do kraja red, i onda će da bude gore desno, i onda ću ovde dole da se spustim ispod, pa ću opet da no indentujem, no indent, i taj nije nindent, nego no indent, no indent, jap, to je to, i onda će da bude šta, dole levo, dole desno, dakle, dole levo, pa će onda da bude jedan h-fill, backslash, h-fill, pa će onda da bude dole desno, dd, a ovde ćemo pre toga da stavimo jedan v-fill da to spakujemo do kraja stranice, dakle v-fill. Taman da obnovimo h-fill i v-fill, ili da naučimo ako vam to nisam pričao ranije. Evo ga jedan f6 i kako izgleda stranica. Evo ga, gore levo, gore desno, dole levo, dole desno. E sad, zašto ovde je dole levo, dole desno se vidi skoro ne? Zato što vam je ostao tajni. Dakle, šta ću da uradim da ne bi to bilo? Ja ću posle ovog tajnija da se vratim na normal size. Dakle, evo ga ovde, normal size. I kad pritisnem F6, i kad pritisnem F7, pogledajte, gore desno, dole levo, gore. E, i sad šta je još bilo ono? Zašto sam stavio no indent? Pazite sad, sad ću ovde da ubacim jedan carry return extra. Kad sam to ubacio, sad će ovo gore levo da mi se pomeri na desno. Dakle, pritisnem F7 i evo ga. Tačno ono što sam vam najavio. Dakle, ima indentation. Dakle, na ovaj način prikazano no indent, dakle, no indent pa prazan red, kaže ovako, ja ne indentujem paragraf koji je gotov, koji je prazan. Prelazim na novi paragraf, njega by default indentujem. Prema tome, evo ga ovako, to će da proizvede stari rezultat. A, evo, kao što vidite ovde gore. A isto tako možete taj rezultat da proizvedete na sledeći način. F6, nije ova petica, nije bila u planu, ona je slučajno pritisnuta. Dakle, evo ga F6, zato što se nalazi ispod F6, pa sam ja prstom na laptopu to pritisnuo. I evo ga, isti rezultat. Dakle, to je to. Kako se podešava margina? E sad, margine, 2 cm. Ja ne znam baš tačno, ali ajde da probamo. Mislim da se zovu krajnje logično. Mogu da kažem da je top jednako, čekajte da spojim ja to malo, bit će previše, 3 cm. Da je bottom, jednako 4 cm, da je left jednako 5 cm i da je right jednako 6 cm. Malo sam preterao sa ovim marginama, to mi je potpuno jasno. Hajde vidimo da li se oni tako zovu uopšte. Ups, ne zovu se tako, nego kaže error. Šta kaže error? Geometrija, style, dakle sad sam otvorio to, ne treba mi to. Dakle, ne kažu se top, bottom, left, right, nije, evo ga gde je, možda se i kažu, nije right, nego je right, dakle, u i i su jedno pored drugog, evo ga, F6, ups, prošlo, dakle, bio sam u pravu, F7, evo pogledajte kakve su vam sad margine smešne, dakle, gor od ozgo 3 cm, od ozdo 4, sa leve strane 5, sa desne strane 6. Prema tome možete da marginalizujete vaše radove kako god hoćete, da pišete margine kako vam pada na pamet, evo vam 4 stepena slobode, a ako nećete da pišete 4 puta 2 cm, onda samo kažete margin jednako 2 cm i završili ste posao. I to je to. Dakle, ja mislim da je ovo fair urađen primjer, da ne moramo da se dalje bavimo sa tim. Dakle, margine smo završili, no indent smo završili. E, da, prazna strana, ajde popunimo stranu. Šta kaže page style empty? Sad ćemo mi to da unpage stylujemo. I da vidimo da li će ovde se pojavi jedinica. Možda i neće, zato što by default ako imate naslov, naslov se ne pageuje. Međutim, evo ga, ovde se pageuje zato što nemate naslov. Da, mislim, page numberuje, označava se broj strane. Ok? Got the point? Dakle, page style empty. Dobro, neću tako, hoću nešto drugo. Hoću da kažem this page style empty, da bude samo ova strana. Ja vidite kako ću sad da izbegnem procenat. Prebacim jedan carriage return, prevedem ovo F6. Prevedem ponovo i nema broja strane. Dakle, može da bude samo ova strana, mogu da budu sve strane empty, broj strane se sklanja. Jednostavno. Ok. Ajmo dalje. Šta je sledeći primjer? Čekajte polako da odaberem pravi prozor. Primjer 20. Sam da prisam ovde F5.
Evo, kvazi tabela, šta je, to je ponekad zgodno. Dakle, ako pravite nekakav ozbiljan tekst, ono tipa pišete knjigu ili tako nešto, onda ima smisla da napravite tabelu da otprilike znate kako će šta da izgleda, da imate osjećaj za to koliko su koja slova velika. Mislim, vam je potpuno jasno da ovo huge veće nego što je ovo large. Ali koliko je veće? Ili imate vi osjećaj za to? Mislim, naravno, možete da nađete negde u dokumentaciji koliko je to pointa, međutim, da mi neko izvede jednačinu sa krivolinijskim integralom koliko je ovo veće od ovoga, džaba posao. Moram da vidim koliko je da izgradim osjećaj. Šta se uradi? Uzmete, napravite jednu stranicu, odštampate ono što vam treba, šta vas interesuje i evo je, i to je ova kvazi tabela. To je primjer 20. Gde si primjer 20? Primjer 20, evo ga primjer 20. TechMaker, je li ovo primjer 20? Jeste. Prevedemo primjer 20 sa F6, i ovo ne, opet metafont, ali imamo još kafe, ajmo metafonte. Excuse me, ali šta da radite, to vam je život, tako funkcioniš u stvari, to onda vidim šta se događa sa porukama. To je upravo ono što ne treba raditi kada su predavanje. Dobro. Aha, dobro, ok, važi. Dobro, što je metafon završio? Joj, kuku. Na šta ide vreme za predavanje? Posle se bunite što probijam termine. Probijam ja, probijam metafon. Mislim, problem je što je malo sporiji računar. Mada nije loš, ali... Svaki računar je spor. Jedino je pitanje vaših ambicija. Čim dobijete računar koji mislite da je fantastično brz, kroz dva dana će vam biti spor, zato što ćete da dobijete nove ideje šta možete da mu date da radi. Čekajte, sam ja ovo na novoj mašini, nisam. A, ne. Base quantity je verovatno promenjeno na 12 pointa. Ne znam. Evo, Alex, uzmi da vidite, s jedne strane nije loše ni da vidite kako to ide, kako se prave fontovi. Ajmo fonte. Dakle, imali pitanje iz publike? Eto, vidite čemu služe publika na predavanjima, da bi mogli da postavljaju pitanja, da se pokrije neprijatna ta tišina kad nema šta da se radi, dok metafont pravi fontove. Ja bih sad napravio pauzu od ovih predavanja i zaustavio snimanje, međutim... E, gotovo. Međutim, završi se umeđu vremenu. Znao sam da će tako gledati. Šta? Opet sam pritisnuo F6 greškom. Dobro, ne vezi, gotovo. Sad brzo vidim. I evo je tabela. Tabela kaže, aha, normalno slova su ovo. Huge je ovo, huge je ovo, huge je... Ej, samo što, da li je ovo sve u verba... Jeste. Dakle, dobro. Dakle, to je sve u verbatimu, dakle, tako je napravljena tabela. Dobro, to je jedna varijanta. A da li bih ja možda mogao da napravim još nešto? Mislim da je ovo poslednje što ste želeli da vidite. Ctrl C, ja ću sad ovo da iskopiram, da napravim još jednu tabelu. Ali ću ovde da pustim malo slobodnog prostora. Dakle, ovde ću stavim V space i to će da bude 1 cm. Dakle, ovde ne može program da zna šta sam ja hteo da uradim. A nisam ni ja siguran baš da sam znao. Dakle, huge, hoću da ne bude u verbatimu, nego ću da piše samo huge. Ovde hoću da se ovo skloni. Dakle, šta ću da uradim? Ja ću ovo da Ctrl-C-ujem, pa ću sad da kažem edit. Pa ovde postoji negde replace, jeste, evo ga replace, pa ću da kažem ovako find, dobro, find. Ok, replace, yes. Aha, šta sam još ovde pogrešio? Ovde, a da, ovaj sam prvi preskočio, dobro, to mi sad veći posao. I trebalo je još i backslash-e da sklonim, evo sad ćemo to ručno da sklonim. I ovo ćemo brzo da sklonimo. Excuse me, dakle, šta je ideja? Ideja je da ne bude u verbatimu, nego da bude u normalnom tekstu. I evo vertikalne crte da sklonim da mi ne kvare stvari. Dakle, bit će u normalnom fontu. Samo sekund, evo sad još dva puta izdržat ćete toliko, ne budite nestrpljivi. I sad ja pritisnem 1 F6 da vidimo kako, aha, znam zbog čega je bilo trajanje. Trajanje je bilo zato što su u ovom fixed width font upravljeni font. E, vidite što sam kada vam pokažem, ovo sam kada vam pokažem. Evo je tabela ponovno. Ovo vam je kakav font se koristi koji je sa fiksnom širinom kada imate verbatim okruženje. A ovde vam je font kakav zapravo jeste, dakle to vam je computer modern font. I šta bi još trebalo uraditi, dakle da je u pitanju još jedna tabela i to kvazi tabela, evo ga, sad ćemo ovde da ubacimo to.
I možda bi bilo lepo da napravimo jedan skip, da malo odmaknemo to i to neka bude srednje veličine skip. Ja kažem ovde med skip i ovde ću da stavim još jedan med skip. I tako vam se ukrašavaju dokumenti, dakle tako korak po korak iterativno ih popravljate. Med skip, evo ga, F6. I da vidimo kako izgleda sada tabela. A dakle imate med skip je sa svim ok. Zašto ovde piše ružno sad jedna tabela? Zato što je trebalo da vratimo normal size. I ajde da vidimo gde smo. Šta se ove buni? Normal size je sada jedna tabela. Dispatch style empty. A ne. Stavio sam normal size na pogrešno mesto, samo polako. Sad ćemo da ga stavimo na pravo mesto. Dakle, ovde je bio problem. Ctrl V. Dakle, ovo uopšte nije loše da vidite kako se debaguju programi u LaTeX-u, odnosno kako se debaguje tekst u LaTeX-u. Dakle, evo vidite, sad ide jedna tabela iste veličine u normal size-u. Ovo gore su vam fontovi koji idu za verbatim, a ovo su vam fontovi te iste veličine, ali izražene u fontu Computer Modern, dakle normalno. Nije mi palo na pamet kada sam pravio primere za predavanje, verovatno mi i za sledeću godinu neće pasti na pamet, pošto će ovo verovatno biti obrisano i zaboravljeno immediately, a niko neće gledati, odnosno ja bar neću gledati, a verovatno nećete ni. Ok, to je to. Dakle, šta je sledeće? Sledeće je, ajde vidimo, kvazi tabela. Još nešto o fontovima i pravim tabelama. E sad ovako. Što se tiče pravih tabela, to je maltene nauka u LaTeX-u. Tu možete da radite šta vam pada na pamet i tu ima sad nauka kako treba lepo to napraviti tabelu. To ne mogu da vam pričam, mnogo je veliko. To je i psihologija, i estetika, i percepcija, i koje šta drugo. A što se tiče fontova, ajde da vidite kakvi fontovi sve postoje. Fontovi su, ako ste koristili one programe standardne, običajne, what you see is what you get, imali ste bold, italic i normal. I underline, recimo, tako nešto. I tu je bio kraj. Ovde imate tekst normal, pa tekst italic, pa tekst underline, pa tekst bold font, pa tekst emphasize, koji može da bude kao italic, a može da bude drugačije definisan, pa tekst roman, pa tekst i tako dalje. Ovo je slanted, dakle ovo je različito od italic, to ćete vam pokažem, i ovo je tekst true type. Ajde sad ćemo da vidimo kako to izgleda na primjeru 22. Ne, nije 22, nego 21, to je bio wishful thinking. Ubijem primjer 20, ubijem primjer 19, više mi nisu važni, i koji beše primjer 21, je li tako? Oh, Sherry Johnstone. MS. Dakle, to su ti primjeri. F6 da prevedemo. I sad će vjerovatno meta... Ja, uzem i reči iz usta. Dakle, metafont... Šta kaže moje vreme i protok vremena? Ne znam da li da stopiram. Samo sekundu da vidim šta kaže štoperica. Evo ga, dobro, nije loše. E, gotovi smo još malo. Posledica toga što je ove godine bio veliki upgrade, pa je menjan operativni sistem. Pa pošto je menjano da sam formatirao celu mašinu i napravio, instalirao Ubuntu 20.04 i naravno pošto je sve od nule, onda se prave fontovi ponovo što traje. Što u ostalom, ako ste prvi put korisnik i niste koristili ranije LaTeX, a inače što biste slušali ovo predavanje da nije tako, isto će da se desi kod vas. Prema tome, s jedne strane nije loše da vidite, s druge strane je gubljenje vremena, koga i ovako i onako nemamo. E, gotovi smo. F7. E, pogledajte tabela. Tabela, kako to izgleda? Kaže ovako, tabular, dakle to je environment. Onda, šta vam znači ova vertikalna crta? Ova vertikalna crta znači da ide vertikalna crta. Ta vertikalna crta, čekajte, vi možete da vidite ovde zbog rezolucije, valjda je ostala rezolucija ista, to je ova vertikalna crta. Ova vertikalna crta druga vam je ova vertikalna crta i pogodili ste, treća vertikalna crta će biti ova vertikalna, ops, ova vertikalna crta. Dakle, ovo je tabela kakvu smo mi navikli da crtamo i pišemo, koja slovi da nije baš nešto osobito elegantna, jer za elegantne tabele ne vole ove robijaške tabele sa rešetkom koja se napravi kompletno, nego se obično ovde ne stavlja linija, ovde može da se stavi, može da se ne stavi, uglavnom se trude da bude što je moguće manje linije.
Dakle, to je što se tiče vertikalnih linija. Što se tiče horizontalnih linija, horizontalne linije se zovu H-line. Dakle, logično, horizontal line, i to kažete. I sad, kako ide tabela? Kaže komanda, komanda piše ovdje. A onda prelazak na sljedeću ćeliju u tabeli, na sljedeći, ja, cell, tako se zove, je ovo ovdje efekt. Dakle, ovo je ampersand, ovo end, vam je, excuse me, to vam je odvajač, separator nove kolone. Dakle, vi odvajate kolonu sljedeću, dakle, prelazite na ćeliju koja je u istom rovu, u istoj vrsti, a nova kolona sa ampersandom. Kako menjate, vraćate se na, kako menjate row, kako menjate vrstu? Tako što stavite na kraju double backslash. Dakle, ovo double backslash moglo je da stoji gore. Ne zato što mi tako lepše izgleda, što ovdje baš ima nekih... Samo sekund, nešto se događa. Aha. Dakle, nije, ovdje su space-ovi, a nisu tabovi, pa je zato malo sporije išlo. I kad ja to ponovo prevedem sa F6, dobit ću ponovo isto. Dakle, ovo vam je nova kolona, slash slash, odnosno backslash backslash, vam je nova vrsta. I sad kako idu? Dakle, u verbatimu text normal, to je normalni font. Text it, to je italic font. Underline, ime mu kaže podvučeno. Text bold font, vidite da je bold fontovan. Emphasize je u ovom slučaju ista stvar, bar ja ne vidim razliku u odnosu na italic. Dakle, emphasize je na glasi, to je ono viče malo na vas pa da me bolje čujete, pa onda stavite emphasize font. Tekst rm, mislim da se ovdje ne vidi ništa, dakle to može da bude roman font ili tako nešto. Onda sf, serif, serifi, moramo serife da pričamo. Čekajte, možda bolje da ja uzmem da pokažem to as it looks kad se prevede. Koji to beše primjer? 21, verovatno, nije niko bez ništa. Jeste, da vidimo da li je taj. Jeste. Dobro, ubijemo left, malo povećamo. Zašto sam ovo povećao? Da biste bolje vidjeli. Ma jok, da bih ja bolje vidio. Vi vidite dobro, ja ne vidim. Evo nas, kaže ovako, komanda efekat, čekaj, malo, samo malo smanjim, evo, to je to. Dakle, komanda efekat, ovo vam je taj kompjuter modern font po kome je LaTeX poznat, dakle, koji je Donald Knuth razvio za potrebe LaTeX. Normal, evo ga. Italic, evo ga. Underline, kao normal pa podvučen. Bold, jasno šta je. Emphasize, nije jasno šta je, ali ovdje se svodi na italic. RM, roman, ista stvar koliko je osnovni, koliko ja vidim. Dakle, u ovom slučaju nema nikakvo dejstvo. SF, e tu smo stali. Pogledajte ovo F i pogledajte ovo F. Ovo F je ukrašeno, ima ove dodatke. Ti dodaci se zovu serif. A ovi koji su bez serifa su, još iz francuskog se to mislim vuče, se zovu sans serif. Dakle, nema serifa. Dakle, ti bez serifa, ti plain fontovi, ono ko kad ja pišem ćirilicu na tabli rukom, dakle, to, da, to kad ja pišem ćirilicu na tabli rukom baš izgleda ovako. Dakle, u svakom slučaju, ti neukrašeni fontovi koji su obično za naslove se koriste ili recimo za prezentacije oni su favoriti, oni se zovu sans serif. Dakle, evo ga tekst SF, dakle, nema serif i on je očišćen od toga. SC je nešto što su mala i velika slova napravljena od velikih slova. Ovo J je veliko slovo od velikog slova, a ovo O nije O kao malo slovo, nego je malo slovo napravljeno od velikog slova. Kako se to zove, pravo da vam kažem, ne znam. Ima nekakav naziv, čak sam ga i znao, ali sam ga sada zaboravio. Dakle, to je to. Tekst CL, dakle, ovo je slanted. Okay? Dakle, ovo slanted liči na italic, ali to slanted nije italic. Pogledajte kako piše ovdje fontovima, pogledajte kako piše ovdje fontovima. Dakle, ovo slanted vam je običan font, pa je malo nagnut, a italic vam je kao pisano pisanim slovima rukom. Ok, got the point? I onda ima tekst nije true type, nego je, to je moja greška bila, true type ima potpuno drugo značenje, nego je kao type writer, ali ne mogu sad da se setim u ovom trenutku što znači, zašto je, od čega je skraćenica double T. Dakle, to je kao pisaća mašina, dakle, to vam je fixed width font i on vam je onako zgodan da prikažete, recimo, neko parčence koda u rečenici ili tako nešto. Dakle, šta su ovo? Ovo nisu različiti fontovi, ovo su typefaces, dakle, to su vam kao, izaberete font, pa određeni font ima svoje typefaces, a to je ovo. Dakle, to su vam podvrste, oblici ispoljavanja jednog fonta. Ovo vam je sve computer modern font.
Međutim, taj kompjuter Modern Font ima svoje typefaces i ti typefaces se naglašavaju na ovaj način. Izbor vam je veći nego u standardnim programima i naravno taj izbor je napravljen u skladu sa slovoslagačkim pravilima, pa vam onda liči više kada složite nešto u LaTeX-u na ono što imate kada se slaže knjiga. Ok, šta sad idemo? Idemo u LaTeX, dobro, ovo mi više ne treba. Dakle, prošli ste tabelu i prošli ste typefaces. Dakle, to je ono što sam hteo da vam pokažem. Kako se pravi tabela? E, nisam baš siguran. Ajde vidimo ovako, Open Recent, 521. Šta smo hteli? Da ulepšamo tabelu. Sklonim vertikalnu liniju prvu, F6. Ok. I to izgleda ovako. Ne dopada mi se. Ako mi se ne dopada, onda ćemo ovo. Inače, te vertikalne linije, pogotovo u Engleskoj, vole da sklanjaju da ih nigde nema. I evo ga. A neko bi rekao da će to još lepše da izgleda, dakle sad je sklonjena ova vertikalna linija. Sad ću skloniti sve vertikalne linije. Evo ga. I F6. F7. Evo ga. I ovako, to recimo, ovo bi, ja mislim, za neku knjigu na engleskom jeziku smatrali da je lepo, da je pristojno. Dakle, oni to na taj način rade. Šta više, ovaj prvi horizontal line, ne vidim čemu služi, njega isto možete da sklonite, da štedite toner na štampaču. Dakle, vidite na koji način se formatiraju tabele, to je moj point. I evo ga, sad je baš redukovana tabela. Ja mislim da ovo vrhunac redukcionizma. Naravno, šta kod nas vole ljudi, kod nas vole da urade nešto što ću ja morati poslije da vratim jer se gnušam toga, a to je svaka bogovetna stvar mora da se centrira na sred tabela. I onda bi to izgledalo ovako. Neko bi voleo ovako, neko bi voleo Ctrl-Z, Ctrl-Z, F6, ovako. Dakle, uputstva za pravljanje lepih tabela bi otprilike vodila ka ovome, a ne ono i robijaška rešetka tabela koja liči na rešetku. Dakle, to obično se vodi kao ružna tabela, međutim ona nosi informaciju koja je potrebna, tako da je i to pitanje koliko je bitno, ali čisto da znate. Ok, ovo je bio primjer 21. Šta je sledeće? Pa vjerovatno primjer 22. Zvuči logično. Evo primjer 22, ali da vidim šta mi kaže scenariju, šta je u primjeru 22. Ova predavanja su inače dosta teška, zato što imate puno tema koje su međusobno nepovezane. Primjer 22, gde se primjer 22? Ne, ovo je primjer 21 gotovo, nego mene ne interesuje, to interesuje me predavanje. Evo ga primjer 22. Gore, ovo smo završili. Dakle, F5. Dakle, gore, dole, levo, desno. To sam vam već pokazao, ne znajući da tek sledi. Dakle, gore, levo, samo što nisam pisao gore, levo. Šta je h-fill? Nafilo je, što bismo mi rekli, dakle, popuni do kraja horizontalno, onda je tu gore desno. Onda v-fill, vertikalno popuni, dole levo, dole desno. Šta je ovde margina? 1 cm, dakle, to je iz papira, cedimo suvu drenovinu. Ovaj primjer ću samo što se radi da vam pokažem, da vidite kako izgleda, inače nemam šta da komentarišem. Dakle, ovo možemo da... Ne, to je bio 22, tačno onaj koji mi treba. Open recent, evo ga, F6. Sad nadam se da neće meta font, neće, da se startuje, evo. I pogledajte, imate gore levo, gore, čekajte da se vidi ovo, ne, pritisnuo sam pogrešno dugmence pa sam rotirao. Dakle, ako pritisnete shift, onda rotirate, evo ga, rotirano, vidite da je u pitanju rotiranje, a ako pritisnete ctrl, onda zoomirate, pa sam pritisnuo pogrešno dugme, evo ga, gore levo, pa onda će biti dola levo, i isto tako ide desno, i gore desno. Ovo je margina koja je 1 cm. Da li možemo da stavimo marginu od 0,1 cm? Mislim, čisto da vidimo da li može. Pošto nas ne košta ništa, sem vremena. Ups, margina 0,1 cm. O, pa ovo je baš margina. Nije baš sasvim margina. Dakle, to 0,1 cm ovde dole je ispoštovano, međutim ovde nije. Iz nekog razloga. To verovatno postoji neki slovoslagački razlog. Opet ja pritiskam shift gde mu nije mesto. A taj slovoslagački razlog je da li neka koričenja, da li nešto, to ja već ne znam, dakle to je pitanje slovoslagačkog zanata, ne mogu baš sve zanate da znam na svetu. I evo kako to izgleda sa 0,1 cm geometrije. Mislim da nulu neće da prihvati kao marginu, ali gde je 0,1 cm, tu je nula, prihvati je nula. Ovo mi je margina nula. Dakle, margina nula što se tiče ovoga gore, sa svim je ok. Zašto? Zato što ako bih ovde stavio veliko G, a ne možemo baš da brkamo toliko latinice i čirilice, čekajte kako se ovde menjaju, zaboravio sam kako sam ovde setovao na ovoj mašini da mi se menjaju ovi keyboardi, ne znam kako se ovde zove, tastature, gore desno, gore levo, evo ga, hop, F6, evo ga,
I sad da vidimo kako će ovo gore levo da izgleda, verujem da će ovo G da se zalepi gore za plafon. A, šta, šta se ovaj... Jasno. Pa nije se baš sasvim zalepilo, ali je zalepljenije. Dakle, to je ta neka minimum margina i očigledno sa leve strane imate ono parče koje je ostavljeno za koričenje po nekom standardu, nekom pravilu. Pogledajte ovde dole, levo, već vam je margina nula, dakle ne možete od D vam serifi nestaju, dakle oni su ispali iz priče. Ovde vidite da je margina ispunila sva naša očekivanja, dakle gore imate neki defaultni marginski deo od nešto malo, neki broj pointa i sa leve strane i to ne možete da sklonite. Ovo mi nije palo na pamet nikada da probam do sada, ali eto, šta ćete, tako nam je manje dosadno na predavanjima. Ne, tako vam je manje dosadno na predavanjima, tako treba formulisati celu stvar. Ej, solid gone, dakle završili smo sa prošlom nedeljom. Važi, to nije loše, idemo sada na ovu nedelju. Ova nedelja kaže ovako, desktop, na desktopu je peta nedelja i evo je peta nedelja, dobro. Evo ga, predavanja, F5, i šta ćemo da kažemo? Aha, za početak, treba napravimo sliku. Ta slika je ovde pretpostavljena da se pravi sa GNU plotom. GNU plot je jedan mnogo lep program i ovo što vidite crveno su komande koje treba otkucati u GNU plotu. GNU plot, kad instalirate Octave, ja mislim da se by default instalira sam, dakle, kako to izgleda ovako, kažete GNU plot, GNU plot. Aha, da, samo što ima mali detalj, ne možete da kažete ćirilicom gnuplot koja je ostala od prethodnog puta. Engleski, ajmo da ga gnuplotujemo, gnuplot. Evo ga gnuplot. I sad se nalazimo na komandnoj liniji programa za plotovanje. I kaže ovako, ajmo ćemo pdf kajro, dakle set term pdf kajro. Dakle, ja sam ovo napisao pune komande, ali komande imaju svoju iskraćenicu, pa sam ja malo skratio to. Evo ga, dakle, prebacili smo na pdf kajro. Dakle, set output na, kako se zove, slika.pdf. Slika.pdf. Još jedan navodnik, dobro. I, dobro, to je to. Ovo mi se baš ne dopada, ali ajde. Ovaj set output će da uradi nešto čudno. Ajde da uradimo to. Set output. I sad ću da kažem plot sinus x. Sinus od x. Sad će da mi se floduje, tako je. Dakle, da mi se zaguši output sa nekim binary fileom. Šta je taj binary file? To vam je taj pdf kajro. Ja ću da uzmem, pa će to da se spakuje u slika.pdf. Šta sam rekao? Ne, set output. Jeste, dobro, nije set out, nego set output, ne može da se skrati baš toliko. I sad ću da plotujem ponovo sinus x. I kad uđem u moj radni direktorijum, a to je root u ovom slučaju, root je gde si, evo ga, evo je slika.pdf. Slika.pdf. No slika.pdf. Zašto nema slike.pdf? Sad ćemo da vidimo, jesam li ja rekao plotovanje sinus x? Aha, detalj, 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 to je plotovano. Set output. Sad moram da zatvorim file, zato nisam video sliku.pdf. Sad mi je jasno što sam hteo da kažem sa sobstvenom skriptom. Dakle, set output, ovo, treba da ide posle plot sinus od x. Dakle, to ću morati da zamenim, samo čekajte da to zaboravim, da ne zaboravim, jer to nikad ni ne uradim, sinus x, pa onda set output. Jer sam se pitao zašto sam to uopšte uradio, da li sam hteo da vam pokažem kako izgleda kad binary file pošaljate na terminal. Dakle, da vidimo kako taj sinus x iz slike izgleda. Double click, evo ga. E, dobro, sad je sve došlo na svoje. Što uopšte nije loše, možete da vidite kako cela stvar... Naravno, ja ovo mnogo lepše i bolje mogu da napravim na hiljadu načina u GNU plotu, ali ovo mi je potrebno samo kao neka slika koju ću da ubacujem u tekst. Dakle, ovde ideja koju ćemo sada da razrađujemo jeste kako se u tekst unosi slika. Dakle, to je naša sledeća tema. Dobro, dakle, to je jedna varijanta. Šta je sledeća tema? Je da napravimo sliku.ps, a da bude eps kajro. Hoćete, dobro, važi, može, može. Šta kaže, set output, ide strelica na gore, set terminal, gde je set terminal? Polako. Evo ga, nije pdf kajro, nego hoćemo eps kajro, je li tako? Jeste, eps. To je setnuto, važi.
I on mi je rekao koje su vam opcije tu setovane još, dobro. A onda ćemo da setnemo output, na, gde je set output? Slika neće biti PDF, nego će biti PostScript. Može i apps da se napiše, ali sasvim sve jedno, neće raditi mi posao. Mogu sad da kažem replot, to mi isto kao da sam ponovo rekao plot sinus x. Onda setnem output. To setovanje output vam je jasno šta znači, ponovo ću zatvoriti fajl. I sad ću ovaj sinus x plotovan, da imam plotovan sa nekim drugim terminalom. Dakle, to plotovanje, evo ga slika.ps. Evo ga. I to je taj drugi terminal. To nekad zna da izgleda drugačije. U ovom slučaju ne izgleda drugačije, međutim, vi možete da setujete terminal da bude black and white, da bude LaTeX lettering ili koje šta drugo. Prema tome, imamo dve slike, jedna je u PostScript formatu, druga je u PDF formatu. I to je to. Dakle, setovao sam output, oslobodio sam, jeste, to je to, izađem napolje, Ctrl-D i mogu da izađem još jednom Ctrl-D. Pogledajte slike, važi, to je to. Ne sad, struktura dokumenta. Dakle, zašto je bila potrebna slika? Slika je bila potrebna zbog toga da bih ja imao šta da importujem u tekst, dakle, da bi to ličilo na nešto. I sada se bavimo struktuiranjem dokumenta u ovim procesorima teksta, a to su procesori teksta koji su what you see is what you mean. Dakle, to vam je markup language. Isto kao i, dakle, strukturiramo dokument u markup language-u i to će kod LaTeX-a biti na isti način urađeno kao i kod HTML-a. Dakle, ovde je poenta u izgradnji abstrakcije markup language-a. Zavisi od tipa dokumenta struktura. Dakle, za knjigu imate jedan element strukture koji se zove chapter. Ako pišete pismo, dakle, za tip dokumenta koji se zove letter, izvesno nećete imati chapter jer nećete baš da pišete pismo koje ima glave, mada ima različitih ljudi. Ali, zavisi od tipa dokumenta, i za article to su section, subsection, subsubsection, paragraf i subparagraf. Ok. Sad samo sekund da vidim šta su primjeri. Ja ću da napravim mikropauzu, pa ćemo da nastavimo. Dakle, evo nas ovde. Kop, mikropauza. Ok, nastavljamo. 36, dobro, imam još 24 minuta, kakav je plan. Dakle, evo nas, gore levo mi nije bitno više ni za šta, nego ono što sam hteo da vidim jeste tip dokumenta, da vidim strukturu, nešto sam hteo da promenim, pa sam na kraju zaključio da ću to on the fly da uradim, dakle, neću da menjam sada. Dakle, zavisi od tipa dokumenta, to sam vam rekao, za knjigu imate chapter, za... Samo da sam ja uključio ponovo štopericu zbog vremena. Samo sekund, excuse me. Dakle, evo sam ovo i ja. Jep, nisam. Dobro te se pitah zbog toga. Dakle, zavisi od tipa dokumenta, dakle, za knjigu imate chapter, pa mislim čak da postoji part, dakle, part 1, part 2, pa onda ide chapter, pa tako dalje. Dakle, za article je section, subsection, ovo article vam je otprilike dovoljno za diplomski rad. A to očekujem da je maksimum, najveći dokument koji očekujem da ćete na diplomskim studijama da pišete, nećete da pišete knjigu. Međutim, kada ovo savladate, savladali ste sve ostalo, dakle, to je ista abstrakcija. Dakle, imate section, subsection, subsection, paragraf i subparagraf, dakle, to su strukturni nivoi. Dakle, imate, nema beskonačno nivoa nestinga, nego 1, 2, 3, 4, 5. Dakle, za knjigu biste imali sigurno još dva, dakle, chapter i part, i to bi bilo 7 nivoa. Ok. I ajde da vidimo kako ćemo da strukturiramo dokument. Dakle, prvi dokument će biti primer A, samo da se ja prebacim sa folderom u primere koji se tiču ove. Čekajte, ovo sliku i sliku.pdf da iskopiram. I idemo na desktop. Na desktopu postoje primeri 5, evo ga primer A. Samo da njega otvorim, evo ga primer A. I njega ćemo da analiziramo, samo da vidimo, postoje ovde slike, evo ga slika.pdf, samo da vidim da li liče na one slike. Pa liči, da vidimo kako izgleda ova druga. I druga liči, dakle nema potrebe da kopiram slike, dakle sve u redu. Ok, dakle, gde smo? Struktura dokumenta i sada počinjemo sa analizom strukture. Početak, document class, sve standardno, A4 papir, 12 pointa veličina baznog fonta, sve u redu, input encoding, font encoding i Babel, dakle, to je sve standardno. I sad šta kaže ovako, use package date time, to je package koji će mi dati sistemsko vreme i sistemski datum, dakle, da mi automatski, svaki put kad updateujem dokument, on postavi, ja ću da postavim gde ja hoću, datum i vreme tog dokumenta. Onda use package, evo ono što sam već pokazao, bottom, top, left, right, neko od ovih sam imao typo
u kucanju, dakle, mislim da je right bio ili tako nešto, dakle, postavite margine geometrije. I sad kaže ovako, nešto što niste imali do sada. U preambuli ja navodim title, dakle, primjer jednog strukturiranog dokumenta, to je naslov. To, na primjer, ide tema diplomskog rada ili tako nešto. Onda ide autor, to sam ja, i evo ga date time, kaže date today. Vi možete da stavite da date bude prazan, dakle da data nema, ali možete da kažete date today i onda će vam on taj današnji datum da stavi svaki put odmah ispod naslova u jednom standardnom formatu naslova na koji su se ljude već navikli. Onda počinjemo sa dokumentom. Dakle, my point, title, autor i date su ovde navedeni u preambuli. I kaže ovako, dokument, kaže begin document i prva stvar je make title. Dakle, to mi je title naslov koji je standardan, dakle standardizovano, zna se kako to izgleda, šta gde dolazi i to ide prvo. Pa onda ide section i onda ide zvezdica. E, ova zvezdica je nešto što je vredno da se objasni sada. Section je taj, section, wow, kako se to prevodi na srpskom, sekcija, nije sekcija, nego nije paragraf, jer paragraf je drugi nivo, ali šta god bilo, vidjet ćemo. Ne znam kako da prevedem section, I'll keep it as section in this presentation, a ovu zvezdicu to znači da se ne numeriše, jer se sections by default numerišu, one se standardno numerišu. Nekada, a to je recimo primjer abstrakt i to je primjer literatura koja će doći na kraju, ne, one se ne numerišu i zbog toga neki section koji želite da ne bude numerisan, samo stavite zvezdicu. Dakle, ovo je samo primjer za odeljak koji nije numerisan. Zvezdica znači da se ne numeriše, kao što tekst kaže. Section sljedeći koji će biti numerisan, dakle nema zvezdice, je uvod. E, uvod, sad vam pričam nešto što nije baš sama suština ovog predmeta. Kaže ovako, šta se piše u uvodu? Naši studenti kada dođu da pišu diplomski, oni pišu diplomski kao da je u pitanju sastavi srpskog. Ja naravno taj srpski nisam baš nešto osobito voleo da učim u školi, i uvek sam mislio da je smisao tog predmeta da nauči đake da u što je moguće više reči ne kažu ništa. Tu vam je odličan primer Paula Adriana Morisa Diraka, koji uvek govorio da poezija služi da na komplikovan način prenese jednostavne ideje, za razliku od nauke koja teži komplikovane ideje da prenese na najjednostavniji mogući način. Wow, to je bilo just for fun, ali u svakom slučaju meni je to zabavno, ali čini mi se da zapravo to stoji. I onda kad čitate neki diplomski, kažete, ej, I can get to the point, pređi na stvar, ne treba mi sunčan dan, padala kiša, došla zima u srebrnim kočijama i slične mudre misli. Dakle, uvod, šta se u uvodu kaže? U uvodu se piše šta se radi i zašto. Važan deo uvoda kad pišete diplomske radove je i pregled postojećih rezultata, jer to pomaže da objasnite zašto se nešto radi. Dakle, vaša motivacija je da uradite to i to, pre vas su radili to i to i vi hoćete da postignete i da unapredite to i to. Dakle, to je uvod, to je smisao uvoda. Dakle, scope, šta radite, i pregled postojeće literature, literature review, to su vam standardni delovi uvoda. Onda je centralni deo. Ovdje ćemo da ilustrujemo subsections. Subsection, prvi odeljak. Dakle, sad se nastavlja taj dokument. Pa onda ide subsection, drugi pododeljak. Pa onda ide centralni deo 2. Nastavljamo sa izlaganjem, jeli, tri tačkice. I kaže ovako, section zaključak. Je zaključak. Inače, kako vam se čitaju naučni radovi? Obično čitaju ljudi naučne radove tako što pogledaju pod jedan ime autora. Ako vam je neko nepoznat ili ako vam je po zlu poznat, onda nećete ni da čitate to. A ako je nepoznat ili ako vam je po dobrom poznat, nastavljate. Dakle, sledeća stvar je pročitate naslov. Da li vas tema interesuje? Da, tema me interesuje, recimo. Onda sledeće, mislite da čitate uvod? Ne, pročitate zaključak. Dakle, šta taj rad zapravo vama donosi? Dakle, u zaključku se rezimira šta je urađeno i kako. Dobro, do duše. Naslov, abstrakt, koji je skraćena verzija rada, skraćena suština rada, i onda ide zaključak, pa se onda počinje, odlučuje da li hoćete da čitate ceo rad ili ne. Abstrakt sam bio preskočio u prethodnom skraćenom izlaganju. Dakle, my point je, section zaključak, u zaključku se rezimira šta je urađeno i kako. Neko voli da kaže šta bi još moglo da se uradi, ja to nemam običaj da kažem, jer se trudim da to što treba još da se uradi, što ja imam ideju da može da se uradi, uradim ja. Posle toga ide ono što sam već najavio, section literatura koji ide sa zvezdicom, što će reći nema numeracije broja strane. Dakle, samo se zove literatura, to je uobičajeno tako, i onda se posle toga navode reference.
A referenciranje je posebna priča koja je predmet sledeće prezentacije, ne ove. Dakle, ili još jedne kasnije, vidjet ćemo, ne znam, ne mogu sad tačno da se setim koje prezentacije, jer je to baš duga priča i posebna priča i nekoliko načina ima i postavlja se pitanje zašto se nešto navodi u literaturi, jer nećete svaki put da citirate Pitagoru zbog Pitagorine teoreme. Šta je cilj primjera? Cilj primjera će biti, dakle, ovo je sad motivacioni deo, kako se automatski pravi naslov, kako se bolduje naslov, dakle to može da se uradi bez problema, dakle da menjate standardni stil naslova, da obrišete datum, dakle kažete date pa prazno, tad nema datuma, ili samo sklonite sve što se tiče data, to vam je ekvivalent date prazno. Onda struktura dokumenta, numerisanje odeljaka, to sam vam već najavio da će biti, preglednost dokumenta, dakle što se tiče novog reda, šta znači nov red, to ću da vam pokažem. Onda, da prazan red znači nov paragraf, mislim da ste to već shvatili, da nov red može da bude sa new line ili sa dve kose crte, to sam vam već pokazao. Onda, kako da podelite dokument sa strana, po stranama sa new page ili ono što ja češće koristim, clear page. I šta znači vertical space, što ste već videli. Dakle, sad sam ja podsjetio sebe ovim šta su mi teme. I idemo ovako, primjer B je primjer B. Ajde vidimo primjer A. Hop, alt tab, primjer A. Primjer A, dobro, ovo nije primjer A, ovo je prikazano nešto. Prevedem ja primjer A, pritisnem F6 i gle čuda, opet počinje metafonta. Ali ja sam u ovoj pauzi napravio novu kafu, pa ću ja sad malo da napravim pauzu dok se ovo događa. Nadam se neće dugo. Hajmo metafonte. Kad pre prođe 45 minuta, sačuvaj me Bože kako ide vreme. Tu smo. Gotovi fontovi, pritisnem 1F7 i kaže ovako, ups, evo nas. Neće ovde lepo da se vidi. Morat ćemo to na neki malo drugačiji, samo sekund. Ja sam ga sada rotirao, da, opet sam pritisnuo shift. Evo, primjer strukturiranog dokumenta, centralni deo, dobro, baš. Ajde prvo ja to da otvorim na drugom mestu, u njegovom folderu. A u njegovom folderu to je pa.pdf. Evo. Ubijemo preview i kaže ovako, hop, primjer jednog strukturiranog dokumenta, to je ono što sam vam rekao, evo ga naslov, evo ga autor, make title vam napravi ovaj blok teksta. Dakle, to se automatski napravi. Koji je datum? 18. novembar 2020. Ako ću slučajno da promenim Babel, gde je Babel, evo ga, ja ću sada da ga comment out. Ja comment out Babel, F6-ujem i odmah idem na prikazivanje. Gde je prikazivanje? E, pogledajte. Ili vidite šta se desilo kada sam promenio language. Jezik kad sam promenio, on mi je napisao Wednesday, 18. novembar 2020. Dakle, ovo mi je na engleskom standardni datum. Oni su procenili da je na srpskom standardni datum sa ovim novembar. Međutim, nije to jedina mogućnost. Imate više mogućnosti kako se setuje date time. Dakle, morate da pogledate package specification, pa onda može da napiše ono što smo mi navikli na 18.11.2020. Dakle, Babel, mi neće biti bitan više, ali mogu da ga vratim, ajde sad nema veze. No big deal, dakle, gde je Babel bio? Evo sad ćemo da ga comment back, ok, F6, i vraćamo se na prikazivanje. Dakle, 18. novembar 2020. vratili smo se na staro označavanje, kaže abstrakt. Ovo je primjer za odeljak koji nije numerisan, zvezdica znači da se ne numeriše. Pazite, ovde je brutalni prelom na novu stranu. Kako izazvan prelom na novu stranu? Prelom na novu stranu je izazvan sa dva backslasha. Mogli ste da ga kažete i new line i to bi trebalo da bude isto. F6, da vidimo šta će da uradi. Ajmo. Dakle, potpuno ista stvar. Ili, mogli ste kažete, ma jok, to me uopšte ne zanima, zašto bi ja ovde to radio, tako ću da ovo obrišem. E sad, pazite, ja ću ovde da ostavim prelom reda, a ovde ću stavim, recimo, navodnike, čisto da vidite da se nešto malo dogodilo ovde. Evo ga. I pogledamo ponovo. Pogledajte. Ups. Nehotice se desilo nešto dobro. Dakle, ajde vidimo. Ovo je samo primjer za odeljak koji nije numerisan. Ovo
navodnici, trebalo je da bude pod navodnicima zvezdice. Međutim, on je rekao da nema zatvorenog navodnika, nego ovde kaže žnači. Što znači, zašto to i odakle to? To je posljedica toga što vam je language setovan na Serbian i Serbian vam tumači te navodnike, to vidite na ovim sajtovima jako često, da vam on neke čudne grupe znaka prepravi na neki dijakritik. Dakle, jednostavno postoji nekakva automatizacija tu koja nije uvek jednoznačna. Ja sad nemam spremne primere. Ja ću sad opet da comment out Serbian bubble i da vidimo kako će da izgleda cela stvar. Šta kaže? Command dy unavailable. Gde li je to? To već ne znam. Encoding? Very likely. Sad da pritisam još jednom. Aha, unavailable. Kaže very likely da imam nekakav problem. Zašto je to tako? Samo sekund da vidim. Aha, Pejoviće. Dakle, mislim da je problem kod ovoga new line-a. Ne, kod ovoga. Da stavim samo ovde separator, samo još jednom F6. Ups, i dalje J je. Aha. In encoding. Gde li je to, kako je do toga došlo, pojma nemam. Neću sada to da debagujem, to ću da izdebagujem, pa ću možda, ako je nešto važno, da vam ispričam na sledećem času, da ne gubim sad vreme, jer sam sa vremenom kratak. Ono što sam hteo da vam pokažem, to je, da vratimo mi Babel ponovo, može biti da postoji dž negde u tekstu, pa da je to sad neki zaplet. Dakle, vratim Serbian Babel, šta sam uradio? Radio sam sledeće. Uradio sam to da sam iza ovog navodnika, da se ne bi navodnik iz z spojili u ž, stavio separator koji je otvorena vitičasta, zatvorena vitičasta. To je slučajno ispalo kao problem, ali nije loše da vam pokažem tu foru, da na taj način stavite separator. I da vidimo kako izgleda sada. Sad bi trebalo da izgleda kako treba. Jeste, izgleda kako treba. Dakle, šta je moj point? Nehotice mi se javilo da mi je navodnik i ž pod Serbian Babelom, navodnik i z, pod Serbian Babelom pretvorilo se u ž. Da bih prekinuo tu vezu, ja sam ovde stavio separator, a taj separator je otvorena vitičasta, zatvorena vitičasta. Ovo nije bilo u scenariju, nije bilo u planu, ali je zgodna fora da je nekad vidite. Ok. Uvod šta je, to znate, i ajde da vidimo šta je sledeće. Dakle, uvod, samo polako, evo kako izgleda uvod, centralni deo, i sad pogledajte, ovo je section 2, on je numerisan. Abstract nije numerisan, to je ono sa zvezdicom. Uvod jeste numerisan. Tu se piše šta se radi i zašto, važan deo je pregled, dobro. U tom pregledu se pozivate na reference, na ono što je bilo pre vas. Centralni deo, ilustrujemo subsections, dakle prvi pododeljak, drugi pododeljak, vidite 2, 2.1, 2.2, to je potpuno automatski numerisano. Kako se na tu automatsku numeraciju poziva simbolički, to ću da vam pokažem kasnije. Centralni deo 2, evo nastavljamo s izlaganjem i na kraju mora da dođe zaključak, to je najvažniji deo, dakle zašto ste sve to radili, šta ste zaključili, kaže u zaključku se rezimira šta je urađeno i kako, poneko voli i tako dalje. Dakle, uvek vam je, što ja kažem, kao seljačka svadba vam je dokument koji je tipa diplomski, naučni rad ili tako nešto, zna se potpuno struktura, šta ide, kako ide i to je malko dosadno, kao što je navedeni primjer, nije malko nego ozbiljno dosadno, poenta, ima abstrakt, to mi je kao prošireni naslov, nešto tako, objašnjava šta se nalazi u dokumentu, kao što vam naslov objašnjava šta se nalazi u dokumentu. Onda se numeriše, prva tačka je nužno uvod, zašto to radite, šta radite, šta su pre vas ljudi radili, i zaključak, šta ste postigli. Dakle, to je smisao svakog dokumenta i to mi je ono što je standardni format, što je template za bilo koji naučni rad. Ili diplomski rad, ili bilo kakav izveštaj koji vi pišete. Literatura. Ovaj odeljak se obično ne numeriše, ali referenciranje je baš duga priča. Smeta vam ova jedinica, šta ćete da uradite? Ajde malo da obnovimo gradivo, sad prelazimo na vežbe. Ja ću kažem ovako, aha, to mi je na ovoj strani, ja ću kažem ovako, this page style. I da bude empty. Dakle, emptyujem dispatch style, hop, F6 je prošlo, sada bi trebalo da na prvoj strani, postoji, e, to je onaj problem sa naslovom o kome sam ja već rekao, dakle, dispatch style empty, to sad mora da se kaže na nekom tačnom mestu koje sam ja može biti zaboravio, dakle, jedna mogućnost je Ctrl-C da to bude iza naslova, na primjer ovde, i ne garantujem vam da ću sada da uspijem da postignem rezultat.
Gle čuda, uspeo sam da postignem rezultat. Dakle, kao što vidite, posle nastava kažete dispatch style empty i onda neće da se na tom page pojavi broj strana. Na toj stranici neće da se pojavi broj strana. Ok, to smo završili. Međutim, nekad hoćete da proširite malo taj dokument i da nasilno unesete prelome strane. Kaže ovde clear page. I onda ću recimo drugi odeljak da stavim na clear page. Dakle. I zaključak, naravno, ćemo, on je važna stvar, da stavim na clear page. Šta se ovaj buni, ovde sam pritisnuo nekoliko tabova ili šta sam već uradio. Samo polako. Aha, znam šta je problem. Ovako, clear page, ajde sad ćemo da odvojimo sve sekšene, kako ja to obično radim u svojim pristojnim dokumentima do kojih mi je stalo, sa po tri prazna reda da ih lakše nalazim, dakle da mi budu uočljiviji, dakle to. Ovde ću da stavim još dva, i ovde ću stavim još dva, nije tri, nego dva. I šta ću još da stavim, da kažemo ovde 1, 2 još i to je to. Dakle, ovi prazni redovi zapravo ne znače ništa. Razlika je da li imate jedan prazan red, dakle ono samo jedan carriage return, ne jedan prazan red, da li imate jedan carriage return ili imate jedan prazan red ili koliko god praznih redova. Dakle, ništa se neće promeniti. Kada ja pritisnem F6, vidjet ćete da između zaključka i literature, bez obzira na to koliko ja stavim ovde carriage returnova, je razmak isti. Sad ćemo da vidimo to. Gde su zaključak i literatura su razmak koji je vaš? Evo, zaključak i literatura, ja tamo stavih pola strane prazne, od tih pola strane prazne, ovde se desilo ništa. Dakle, vi možete vaš source code da formatirate onako kako vama odgovara, da to vama bude čitko, a to neće uticati na formatiranje dokumenta. Ja ću sad ovde pritisnem F5 i pogledajte kako prelomi strane idu. Dakle, evo ga naslov, onda ide abstract, onda ide uvod, centralni deo 1, centralni deo 2 i ide zaključak i literatura. Naravno, kako to u praksi funkcioniše, literatura je obično skroz na posebnoj strani, dakle, evo ovdje ću da stavim 1 new page. Između new page i clear page postoji razlika, međutim, ja ono što češće koristim je clear page, sad morate da pogledate šta to tačno znači, ja sam zaboravio. Dakle, vi koristite ono što koristite, abstrakt i naslov obično idu na istu stranu i onda ovde ide recimo new page. I evo sada sa new page-om formatiran dokument, kako bi to izgledalo, dakle, gde smo? Šta je ovaj kaže? E, tako je naš dokument od jedne strane, odjednom dobio 6 strana. Dakle, to je tehnika pisanja diplomskih radova kad je bitan kvantitet, a ne kvalitet. Aha, dobro. Dakle, kaže, postoji abstrakt, dobro, i postoji primer. Postoji uvod, centralni deo 2, zaključak i literatura. E, ovo već liči na nešto. Ovo je pravi diplomski, dakle ima puno praznih strana, praznog papira, ima potreban broj strana i tako dalje. E sad jedna stvar. Želeo bih ovo da boldujem. Želeo bih sebe da bude tek u nekom drugom fontu, ne znam tačno koji mi sad pada na pamet, i želeo bih možda da ovde stavim prazno mesto. Ajde da počnemo sa praznim mestom, pošto to sigurno ne postoji u scenariju, zato što je baš fora. Dakle, šta je ideja? Dakle, kako izgleda ovo? Pritisnem F7 ovde, lakše mi je ovako da gledam sada. Ovde imam nedovoljno praznog mesta. Želeo bih ovo malo centriranije da mi izgleda. Šta ću da uradim? Kaže ovako, aha, dobro, make title. Pa ja ću ovde, ovaj dispatch style ovako nije značio ništa, mogu da ga obrišem, bilo je Ctrl-C umjesto Ctrl-X. I sad ću ovde da stavim vspace, backslash vspace. I taj vspace će da bude recimo 4 cm. Dakle, to ću baš onako čestito da spustim. Ja sad prevedem to i desit će se ništa. Top, pritisnem F7. Što je bilo? Pa ja 4 cm hteo da se to spusti, a nije se spustilo. Kako je ovo bezobrazno? Pa zato što vspace vam je od nečega. Dakle, a ovde nemate ništa. I kako ćete da stavite nešto što je ništa? Stavite fantoma. To je postao nekad davno strip. Dakle, nema veze sa Alan Fordom, zvao se Phantom i on je bio nevidljiv ili ne znam ja šta je bilo. I taj Phantom, kad fantomišete nešto, obično se stavi X kao Phantom, možete staviti bilo što drugo, na primjer slovo A, to vam je karakter koji se štampa, ali se ne štampa. Dakle, to je nešto što tu fiktivno postoji, ali se štampa u beloj boji, ne postoji, ne vidi se. Prevedemo mi to sa F6, ta na na na, evo ga je 7, ups,
Viš, ne da ga je prebacio, nego ga je prebacio na potpuno novu stranu. Dakle, razmak je bio više nego dobar. Dakle, VSpace 4 cm nije radio posao. Da probamo sa 2, verovatno neće ni to hteti, zato što make title mora da počne na novoj strani. Jeste, make title mora da počne na novoj strani. Dakle, kao što vidite, taj vertical space ne funkcioniše u ovom slučaju kako sam očekivao, iako sam dodao Phantom A, zato što mu je make title podrazumevao novu stranu. Kako to može da se uradi? Pa tako što ćete vi ručno da napravite title, pa ćete da ga spustite koliko vama treba. Evo ga, to je to. Dakle, nije bilo osobito efektno, ali ste videli šta radi Phantom i kako Phantom može da se ubaci u celu priču. Dakle, to je to. Šta je bilo sledeće? Bilo je title. Gde je title? Primjer jednog strukturiranog dokumenta. To hoću da bude u bold fontu, a hoću da ja budem u slanted fontu. Dakle, CTRL-D. Dakle, ovo je običajni tekst. Kažete text bold font i kaže ne, hoću da bude recimo tekst TT. F6, ne vezi. Hop. Evo, kuku, opet se prave fontovi. Čekajte, koji bi mi font bio zgodan za mene, za ime i prezime? Možda bi bio zgodan, čekajte, to moram sada da vratim se u primere. Vratim se u primere 4, desktop, primeri 4, gde su primeri 4? U primerima 4 negde pred kraj. Dakle, nije onaj baš poslednji, nego tu negde 21, recimo. Ok. Typeface, ispogodio se. Dakle, možda bi bio zgodan font za mene, ne, serif, ne, SC, ne? SC i slanted, da probam, dobro, može. Ok. I šta je ovo, text true type? F7, preveo ga je. Ajde, pogledajte kako izgleda. Sad sam ja napisan kao pisaću mašinom, dakle, nije proporcionalno, nije font koji menja širinu i vidite da je naslov dokumenta u boldu. Neću da budem tekst TT, nego ću da budem tekst SC, F6. Sad će opet da mi pravi font. Naravno, dobro, to je samo jedan font u jednoj veličini, nije big deal. Evo, sad ću da završim ovo prvo predavanje, ovako jako treba da danem dušom. Sad ću vam to da završi i vidjet ćete kako će moje ime da se pojavi drugačije. Dakle, da li vi možete da formatirate naslov? Da, može. Može da se formatira naslov. Evo, pogledajte kako ja sad izgledam, u kom sam fontu. Ili, recimo, ne dopada mi se to, hoće da bude font SL. F6. O ne, opet se pravi font. To se pravi neko vreme, dok ne izvrtite sve kombinacije koje su bitne sa svim veličinama. Onda posle toga se više nikad neće pokrenuti. Meni na ovim mašinama koje redovno koristim, gotovo nikad se ni ne pokreće metafont, dakle ništa se ne pravi novo. Evo ga, F7. E, evo mene u slanted fontu. E sad vi birajte kako hoćete. Da li možete da prelomite prinudno naslov? Može. Primjer jednog, hoću da bude prelom linije. Slash, slash. Ok. F6. F7. I evo ga, primjer jednog strukturiranog dokumenta. Dakle, imate mogućnost da formatirate item koji se zove title kako god hoćete. Imate mogućnost da formatirate autora kako god hoćete. Datum. Neću da bude to, nego hoću da bude 18.11.2020. da falsifikujem datum to ko kad ovi naši zavode dokumenta u arhivi. Dakle, F7, F6 i evo ga jedan F7, 18.11.2020. Sad ćemo malo da napravimo jedan pogled u budućnost, da ovo bude 12. F6. Gotovo, evo ga 18.12. Dakle, je li imate solidne mogućnosti modifikacije? Imate. Neću da imam date. Važi, zbogom date, ja te comment out. F7. Šta? A, ne može. Aha. A šta se onda radi u toj situaciji? Pa ne može zato što sam rekao date time. Dakle, postoji tu još jedna fora. Mogu da date time sklonim iz preambula. Ne, i ovdje čak... evo ga. Ovo ću da iskomentarišem out i ovo ću da iskomentarišem out. Da vidimo šta će sada da uradi. I dalje ne mogu da se rešim datuma. O, pa to je baš ozbiljan problem. Dakle, date time mi samo formatira datum. Šta ću da uradim da bi sklonio datum? E, pogledajte sad odgovor. I evo poente cele priče. F6. F7. Gde je datum? Nema datuma. Ok? Gotovo poente? A hoćete recimo da rezervišete prostor za datum, a da nema datuma. Onda kažete ovako, Phantom. I ajde sad da napravimo foru da probam, ne garantujem da će da uspe, da kažem backslash today. Dakle, taj tekst koji će da mi ubaci kao today, on će da se fantomiše, neće da se vidi. F6.
I, ajde sad, pazite, kad F7 pritisnem, ja očekujem da će ovo abstrakt ovde, da se spusti dole malo. E, vidite, spustilo se. Dakle, ovde imam fantomski datum. A hoću da sklonim fantomski datum, uzmem i obrišem to, a možda i neću da obrišem, možda samo ovde, samo polako. Što više hoću da pomerim na desno, sve više se kreće na levo, i ovde stavim procenat, F6, i sad će da se, kad pritisnem F7, abstrakt popne gore, abstrakt se popeo gore. Eto, vidite, to je gomila detalja koji naprave da vaš dokument jako lepo može da izgleda. To je to. Dakle, mislim da sam solidne stvari vam stigao da pokažem na ovom času, sada je zaista vreme za pravu pauzu. Ok, to je bilo to za ovaj put.